Evo, stigli smo i do trenutak proglašenja pobednika Pete Jagnjave. Treće mesto je zauzela ekipa Pisis iz Pirota. Volim predstavnika da i ukras Slopota. Drugo mesto je uzela ekipa Paja i Jare. Mislim da su iz Krupca. Jeste. Evo, izvolite. I ekipa koja je uzela prvo mesto za najbolje pripremljeno jagnje je ekipa Salo Bakro. Ili Bakre bi trebalo da bude po našem. Bakre. Evo, ekipa koja se potrudila da dobije prvo mesto.